Novi šampion Srbije u ženskoj odbojci je stari. Ekipa Vizure je odbranila titulu prvaka naše zemlje, pošto je kao retko kada u dramatičnoj seriji finala play-offa nakon pet utakmica bila bolja od Jedinstva iz Stare Pazove, ukupnim pobedama 3-2 u seriji. Pobednički pehar kapitenu Vizure Ljiljani Ranković predao je Goran Ćato, predsednik izvršnog odbora Udruženja klubova Super i Prve lige Srbije, a Ćato je zajedno sa predsednikom Vizure Zoranom Radojičićem predao šampionkama i zlatne medalje. Kapiten Jedinstva Milica Jurišić primila je plaketu iz ruku Bogdana Mamusića, predsednika kluba iz Stare Pazove, a srebrne medalje su im uručili Dušan Kesar i Živorad Lazarević. Vizura je odbranila titulu, mada i da su se Staropazovčanke prvi put popele na pobedničko postolje ne bi bilo nezasluženo. Jedinstvo je pokazalo da ima tim za najviše domete i da im fali samo još malo iskustva i samopouzdanja pa da se raduju šampionskoj tituli. A peta utakmica je bila dostojna finalne serije i odlučujuća utakmica u borbi za titulu, pa smo gledali reprizu meča od subote u Staroj Pazovi, samo što su se sada radovale odbojkašice Vizure. U prepunoj hali na Tošinom bunaru uz veliku podršku navijača oba tima su pružila odličnu igru i pokazali zašto je odbojka tako atraktivan, lep i uzbudljiv sport. Najviše uzbuđenja je bilo u petom setu koji je rešavao pitanje prvaka, a tu je presudilo iskustvo ekipe sa Novog Beograda, što je po završetku utakmice potvrdio i trener Vizure Nenad Mihajlović. Čestito bi protivnicima pre svega na fantastičnoj borbi, na ulasku finale, što je fantastično zutiti za Pazovu. U ovom trenutku je, mislim, ne presudilo naše iskustvo. Vizura je ipak igrala Ligu šampiona 12 utakmica, ekipa koja je po kvalitetu bolja od Pazove, ali u nekim utakmicama se to nije primetilo, zato što je Pazova zaista odigrala fantastično. Mi smo na kraju pobedili zahvaljujući našom borbom, iskustvom pre svega, i jednostavno mislim da smo možda više želeli pobedu nego Pazova. U taboru Jedinstva pomešana osjećanja na kraju dramatične utakmice, sreća i zadovoljstvo zbog osvojene vicešampionske titule, ali i velika žal za propuštenom prilikom da se šampionski pehar prvi put nađe u vitrinama kluba iz Stare Pazove. Trener Jovo Caković, istinski tvorac od odbojkaškog čuda iz Stare Pazove, po završetku utakmice za radio televiziju Stara Pazova rekao: "Šteta je što večeras iz ove sale nisu izašla formalno dva pobednika. Vizura je večeras osvojila titulu, a isto tako i da smo mi osvojili ne bi bilo nezasluženo. Za mene su moje devojke šampioni i ovo je za Staru Pazovu i, ja kažem, i srpsku odbojku veliki uspeh. Ja još jednom čestitam Vizuri na osvojenoj tituli, a čestitam i mojoj ekipi na sjajnim igrama ove sezone, na sjajnoj sezoni. Mi smo iz godine u godine, bavimo se progresivno razvojem odbojke u Staroj Pazovi, napredujemo samim tim, napredujemo s rezultatima. Tiče same večerašnje utakmice, mislim da su svi ljudi koji su bili u ovoj sali otišli zadovoljni iz sale, možda dobrom odbojkom, a pre svega zanimljivom i dinamičnom utakmicom. Još jednom mogu da kažem da ovu utakmicu odlučila dve lopte. Dve lopte u taj breku, ali šta je to znači? Te dve lopte su velike u odbojci. Te dve lopte je Vizura naučila da reši kroz međunarodne utakmice, zato što su igrali Ligu šampiona i što većina tih devojka, slobodno smem da kažem, svih sedam koji igraju postavu, igraju u kojekakvim našim nacionalnim selekcijama. E, one imaju jako, jako mnogo međunarodnih teških utakmica i imaju iskustvo i rutinu da ovakve utakmice privedu u kraju." Opširni izveštaj sa finalne utakmice i o velikom uspehu Jedinstva emitovat ćemo na televiziji Stara Pazova večeras u 20 časova i 35 minuta.